Dobar dan svima, želim iz rasadnika Mihalek. Danas ću da vam pričam o jednoj veoma interesantnoj biljci, a to je kotinus. U poslednje vreme je stekao veliku popularnost, a postoji više razloga za to. Njega je pogodno saditi kako u veće, tako i u manje vrtove, jer odlično podnosi orezivanje, te ga po vašoj volji možete formirati ili kao grm ili kao drvo. Ono što je bitno da on veoma brzo raste. Takođe, dok je stablo mlado, možete da upletete grane i postignete zanimljiv efekat. Ovaj kotinus ovde je formiran kao drvo. Njegova visina inače može da ide do nekih 4 metra. On je listopadno drvo, pa će uskoro početi i da gubi svoje lišće. Definitivno je najlepši u proleće kada mu mladi listovi imaju crvenu boju, koja je u tom periodu i najjača. Kotinus je u narodu poznat i kao dimno drvo, a razlog tom nazivu su svakako njegovi cvetovi. Kada se kotinus rascveta i kada ga posmatrate iz daljine, on izgleda kao da je obavijen dimom. Ovakav izgled dobija od papirjastih cvetova koji se pojavljuju od maja do jula. On će biti odličan kontrast i zelenim biljkama. Mi u našoj ponudi imamo više vrsta kotinusa. Ovaj ovde koji vidite je kotinus Royal Purple. Zatim imamo i Golden Spirit koji ima zlatno-zelene listove, potom nižu vrstu koja je veoma slična Royal Purple, ali raste do 1 metra u visinu i širinu. Njega zovemo lila. Ukoliko imate dodatnih pitanja ili biste želeli da poručite sadnicu za sebe, slobodno nas kontaktirajte. Želim vam prijatan dan!